Dalija Aćin, koja je bila ovde sa knjigom Lutanja, prva je to u stvari bila predstava, pa je onda ona uspehom u stvari te predstave, koja je prva predstava u Beogradu, koja je takva, koja je za baš malu decu, odlučila da napravi ovu drugu. Tako da je ona krivac u stvari za sve, ona je kompletan autor svega, Anja Đorđević je radila muziku i ja sam uskočila u ovu predstavu, pošto igrala je Vaca Đorđević, Vladislava Đorđević, moju ulogu, i ja kad sam gledala snimak, bila sam potpuno oduševljena, jer stvarno, što kažeš, uopšte nije samo za decu, mislim, ovo je da dođe odrasli čovek i da se opusti i prepusti jedno 45 minuta i da izađe odavde srećniji i opušteniji. I mislim da je glavni kvalitet ove predstave ta atmosfera koju mi pravimo i odnos sa decom, u stvari to nam je nekako najbitnije, i tako da je stvarno to jedno mirno, mekano, lepo neko uživanje. Pa ne znam, navikne se čovjek. U stvari kad nam je prioritet dete, onda sve drugo je nebitno. Tako da je nama stvarno apsolutna pažnja na deci i da sa njima od starta uspostavimo neki kontakt. Tako da predstavi počinje tako što se mi upoznajemo, pitamo za imena, pa se malo dotaknemo, pa onako polako, vrlo suptilno se u stvari ulazi u taj neki materijal koji smo mi napravili. I jako je bitno sve vreme osjećati decu, njihovu pažnju, da li pada, ne pada, onda ih ponovo hvatati. I tako da naša predstava svaka zavisi najviše od njih. Pa, ja znam da je to produkcija pozorišta Duško Radović u Beogradu, dosta je, relativno je nova, čini mi se, predstav, kažem, ja sam uskočila, pa onda ne znam to baš pre istoriju predstave i rada na njoj, tako da ne znam ko je u stvari sve učestvovao u realizaciji, ali za mene mislim da je stvarno upravo to što si rekao, da je fenomenalno što je neko došao na tu ideju i što je se našlo neko pozorište koje je zainteresovano da to realizuje, i to sad već postaje jedan stvarno projekat. Mi se trudimo da idemo na što više mesta, gradova, gostovanja, festivala, gde god možemo. To nam za sad uspeva i stvarno gde god da dođemo, lepo budemo primljeni, jer ona je bazično topla i nežna, tako da na to ne može da se ne odreaguje. Takođe mislim da je ovo pravi način da se dete uvede u svet pozorišta, a samim tim da se uvede u neku kulturu koja je, mislim, svakoj osobi neophodna i za njegov duhovni najpre razvoj.